Za opremanje sportskih objekata obezbeđeno 5,5 miliona dinara od pokrajine. U toku uređenje starog jezera, cveće sada i korisnici naše kuće. Predstavnici udruženja veterana posebnih jedinica policije i Subnora na otkrivanju spomenika poginulim borcima u Leskovcu. U gradskoj kući uručene nagrade najuspešnijim učesnicima kviza Šta znaš o saobraćaju. Humani slikari stvarali za decu iz Čigre. U petak premijerno izvođenje predstave Pa se vidimo u snu. U sredu pretežno sunčano do 28 stepeni. Poštovani gledalci, počinje dnevnik televizije Kikinda. Čuli ste najvažnije vesti. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je ugovore predstavnicima lokalnih samouprava, škola i sportskih centara za finansiranje 38 projekata u oblasti izgradnje, održavanja i opremanja sportskih objekata u autonomnoj pokrajini Vojvodini, za šta je izdvojeno 120 miliona dinara. Između ostalih sredstva su dobili fudbalski klub Crvena zvezda iz Ruskog sela, za šta je konkurisao grad, osnovna škola Jovan Popović i visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitanja. Ruskoselskom klubu 5 miliona dinara je opredeljeno za rekonstrukciju tribina na stadionu, rekao je Dragan Pecarski, član gradskog veća. Opredeljenje gradske uprave je da ulaže u stadione, a kako će stadion OFK Kikinde dobiti potpuno novi izgled, konkuriše se za stadione u seoskim sredinama. Osnovna škola Jovan Popović 370.000 dinara utrošit će na zamenu troje vrata. Radi se o vratima koje su limena i nalaze se u međuprostoru između školske zgrade i fizikulturne sale, a ovim ulaganjem značajno će se poboljšati energetska efikasnost u školi. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača 169.000 dinara ulaže u nabavku rekvizita za fizičko vaspitanje namenjenih za rad sa studentima i decom predškolskog uzrasta. Na Starom jezeru korisnici Centra za pružanje usluga socijalne zaštite zajedno sa Sekretarijatom za zaštitu životne sredine, poljoprivredu i ruralni razvoj učestvovali su u sadnji sezonskog cveća iz sopstvene proizvodnje. Akcija je održana povodom Svetskog dana zaštite životne sredine. U toku je uređenje prostora Starog jezera. Pored popravke mosta i sojenice, zelena oaza nedaleko od centra grada biće ulepšana i sadnjom cveća. Begonije i petunije koje su sami proizveli u svom plasteniku posadili su korisnici Centra za pružanje usluga socijalne zaštite, koji su se na taj način uključili u uređenje Starog jezera. Povodom obeležavanja Dana zaštite životne sredine, najznačajnijeg datuma koji se obeležava u okviru očuvanja prirode, zajedno sa korisnicima centra koji su proizveli 260 cvetnica sezonskih, uređujemo parterno prostor Starog jezera. 55.000 sadnica, cvetnica, krasi Kikindu u dve sezone i preko 1.000 visećih cvetnica. U toku je postavljanje cveća, znači kako na kandelabrima viseće cvetnice, tako i parterno uređenje. To imam jesenju smenu cveća i proličnu smenu. Da Kikinda i dalje bude prepoznatljiva po lepoti cveća, što je nešto što prvo što primete svi oni koji dođu u naš grad. U plasteniku naše kuće uzgajaju začinsko i lekovito bilje, kao i cvetnice koje su proizveli iz semena. S obzirom da smo ove godine proizveli cvetne sadnice i da je to na našu veliku radost jako dobro krenulo, imali smo mnogo više nego što je potrebno da bismo ukrasili naše dvorište, pa su korisnici zajedno sa terapeutima predložili da eto, doniramo proizvedene sadnice gradu i da na taj način nekako eto, vratimo svu tu dobru energiju koju mi možemo svaki put kad izađemo na trg da vidimo i da ulepšamo našim proizvodima grad. Da se prilikom uređenja grada posebna pažnja pridaje ovoj mnogim sugrađanima omiljenoj lokaciji za šetnju, rekreaciju i odmor, ukazuju iz resornog sekretarijata. U toku su popravke i na mostu i uređenje kompletno sojenice. Očekujemo tokom leta i postavku aeratora, nešto što će poboljšati svakako kvalitet vode i uticati na to da poribljenost kanala i samog Starog jezera bude mnogo veća. Znači, u okviru projekta Ecolex, znači ne samo projekata Ecolex, nego kompletno parterno uređenje Starog jezera. Sadnja sezonskog cveća počela je prošla i bit će završena do kraja ove nedelje.
U gradskoj kući danas su uručene nagrade najuspešnijim učesnicima kviza Šta znaš o saobraćaju. Takmičenje je bilo namenjeno učenicima osnovnih škola. Lazar Sremčevi, Dario Biber iz Mokrina kao i Petra Čudan i Mirna Adamović iz Kikinde najbolji su učesnici ovogodišnjeg ciklusa kviza Šta znaš o saobraćaju namenjenog osnovcima. Naši mladi sugrađani prvaci su na opštinskom, ali i okružnom nivou, zahvaljujući kome su stekli učešće i na republičkom koje je održano pre desetak dana, gde su također ostvarili odlične rezultate. Uspeh je utoliko veći što su četiri učenika iz našeg grada bili deo jednog od najstarijih, ali i najmasovnijih takmičenja koje je ove godine održano 53. put u organizaciji Automoto Saveza Srbije i uz podršku grada. Takmičenje je inače koncipirano tako da imamo i teorijski deo i praktični deo. Teorijski deo je poznavanje saobraćajnih propisa, a praktični deo, jedan deo se odnosi na njihovu spretnost raznim preprekama u vožnji biciklom, a drugi deo vožnje biciklom odnosi se na praktičnu simulaciju saobraćaja, raskrsnice, znači znakovi. Uz takmičarski deo, ovaj kviz ima za cilj da dodatno utiče na povećanu opreznost, pogotovo mladih učesnika u saobraćaju. Nekako smo u prethodnih decenije i više možda prepoznati uvek od strane grada da se to takmičenje dodatno podrži, baš iz tih razloga bezbednosti dece u saobraćaju. Naravno, različiti uzrast, ovo je neki uzrast od 5. do 8. razreda, a svakako da je to najbitnije, odnosno cilj ovog takmičenja, manje više su uspesi i te stvari. Naravno, nama je bitno da ovo promovišemo. Predstavnici lokalne samouprave nagradili su najbolje učesnike biciklima. Takmičenje je obuhvatilo teorijski deo rešavanja saobraćajnih testova, kao i vožnje bicikla na poligonu spretnosti i na poligonu praktičnog ponašanja, koji simulira saobraćajne situacije sa kojima se učesnici sreću i u svakodnevnom životu. Sad mnogo više primećujem ljudske greške koje mogu da prođu. Mogu da prođu mnogo oštrije i nego što prolaze. Pehar koji su učenici osvojili na okružnom takmičenju, a za čije su osvajanje zaslužni učenici iz 6 osnovnih škola, predat je gradu Kikindi. Humanitarna likovna kolonija u udruženju Čigra okupila je 15 slikara iz Kikinde i Sombora. Podršku u ovom događaju pružila je lokalna samouprava. Humanica Čigru naziv je likovne kolonije koju je šesti put organizovalo Društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Čigra. Učestvovalo je 15 slikara iz našeg grada i Sombora. Imamo i dosta mladog naraštaja, to su deca koje su se sama prijavili, su čula jednostavno za likovnu koloniju i imamo naše članove koji su isto rado slikali, to su dve devojke. Imamo 20 članova, to su deca mlađeg školskog uzrasta i osnovnoškolskog uzrasta i stari. To su mladi od 20 do 40 godina i njihovi roditelji, znači negde nas ima oko 40-ak i nas pet koji realizujemo aktivnosti u Čigri, to jest u Društvu za pomoć MNRO, a sredstva koja su humanitarna naravno ulažu se u prostor koji je opštinski, ali se i dalje ulaži. Evo sad ovom prilikom moram da se zahvalim, promenili smo stolariju zahvaljujući opštinskom konkursu. Znači u prostor, u sredstva i nadam se sad, obzirom da je situacija bolja, da ćemo ići na neke ekskurzije, na neke aktivnosti van ovog našeg udruženja. Slikari se rado odazivaju u pozivu ovog društva, a među njima su i oni koji su deo kolonije od samog početka. Ovo je već sad nama peto učešće na ovoj koloniji i uvek se odazivamo kad god je u pitanju neka humanitarna akcija, ulećemo da pomognemo koliko možemo. Ja sam ovde od početka, tako da rado dolazim ovde, naročito što je humanitarna kolonija. Ovde je jako lep prostor za naš slikare, kada se okupimo ovde, to je neka atmosfera posebna. Podršku likovnoj koloniji pružio je grada, slikare i korisnike posetili su Mladen Bogdan, predsednik Skupštine grada, i Ramona Tot, članica gradskog veća. Mi smo jako ponosni na ovo udruženje zato što već šesti put organizuje ovu humanitarnu akciju i pokazuje odgovornost. Finansijski pomoć su dobili za renoviranje ovih prostorija, odnosno i dvorišta, tu gde smo sad upravo, i za plaćanje dadžbina i sve što je potrebno za udruženje, odnosno za organizovanje ove kolonije. I ovoga puta organizovana je humana prodaja slika nastalih na ovoj, ali i prethodnim kolonijama.
Predstavnici udruženja veterana posebnih jedinica policije i subnora grada Kikinde prisustvovali su svečanosti u Leskovcu povodom otkrivanja spomenika pripadnicima 549. motorizovane brigade i svim pripadnicima snaga bezbednosti koji su poginuli 1998. i 99. godine u zoni odgovornosti te jedinice na Kosovu i Metohiji. Na spomeniku su uklesana imena boraca, od kojih su trojica bila pripadnici Kikinske policijske jedinice. Delegacija gradskog odbora Subnora poklonila se i odala dužnu poštu Jelenku Buniću iz Hetina, Goranu Sandiću iz Kikinde i Željku Raužunu iz Hrtkovaca. Premijerno izvođenje predstave Pa se vidimo u snu na maloj sceni Kikinskog narodnog pozorišta zakazano je za petak 10. jun u 20 sati. Ovaj komad režirao je Nikola Zavišić. Predstava Pa se vidimo u snu je četvrta režija Nikole Zavišića u Kikinskom narodnom pozorištu. Komad je timski rad i specifičan u odnosu na njegove ranije predstave. Mislim da je tema kojom se bavimo, a to su snovi, dakle ne samo uopšteno snovi, nego vrlo specifično snovi ljudi koji rade ovu predstavu, koji su aktuelni i živi, sačinjavaju neku vrstu tog energetskog, u stvari, štita predstave i to je nešto što zapravo korespondira jako blisko sa trenutkom i sa duhovima ljudi koji ispred publike na veoma maloj udaljenosti, pošto ne samo da je kamerna scena, nego i skraćena kamerna scena, tako da zapravo su ljudi, odnosno publika, ekstremno blizu izvođača. Od početka je bila ideja da kroz Jungovu autobiografiju praktično, koja se zove Sećanja, snovi i razmišljanja, provučemo jedan filter predstave. On nam je s jedne strane, sa stručne strane, da kažem, podrška, a sa poetske strane, upravo Fernando Pessoa, moj jedan od najdražih pesnika i bića uopšte koje su se ikada pojavila. Tako da imamo poetsku, stručnu i našu analizu snova koju smo eto nekako tresli i dramatizovali iz pravih priča i snova aktera predstave. U predstavi igraju Nikola Joksimović, Aleksa Marković, Anđela Kiković, Vladimir Maksimović, Tanja Markov-Krišan i Mihajlo Laptošević. Predstava jeste zasnovana na našim snovima, međutim, to je sve naravno reditelj uobličio, nadogradio, razigrao i takođe je to produkt našeg nekog međusobnog rada, tako da to jesu naši snovi, a i nisu naši snovi, nego je nešto... jedno uzbudljivo iskustvo. Ono što mislim da je dragoceno da naše pozorište ima ovakvu predstavu, pored toga što je jako intimno iskustvo, dakle može da stane samo 50 ljudi. Takođe mislim da ono što je reditelj Nikola malo pre rekao, publika verovatno kada izađe iz sale neće možda baš biti sigurna šta je to sve pogledala i neće možda moći da prepriča šta je videla, što mislim da je dobro zato što će želiti da dođe opet. Bilo je jako uzbudljivo ovo što smo radili, pogotovo što su to naši sve snovi koje smo mi sanjali, pa smo zajedno sa rediteljem Nikolom i sa Unom to dramatizovali i postavili. Svaki san ima svoj poseban jezik, što je isto jako, jako uzbudljivo. Svaki san igramo na drugačiji način, svaki san je priča za sebe i dočaran je na apsolutno različit način od onog prethodnog. Interesantno je što tu imamo i što smo ubacili, to je što je reditelj Nikola ubacio poeziju Fernanda Pessoe u ovu predstavu i svako od nas govori sopstvenu poeziju, neku koju smo mi pisali i poeziju koja je već napisana jednog divnog umetnika. Moj osnovni utisak, pored ovoga što su sve kolege rekle, i Nikola, i Una, i svi, je taj da sam mnogo, mnogo naučio. Zato što sam do sad u pozorištu bavio najviše realizmom, pa u različitim žanrovima. I nikad nisam ni maštao, ni razmišljao o pozorišnom činu kao što sam to sad radio. Da je posebna vrednost komada timski rad, ukazuje i Una Đelošević, koja je zajedno sa kolegama radila na scenskom pokretu i dramaturgiji komada. Ovde nema koreografije u onom klasičnom smislu, ne plešemo, ali zapravo čitava predstava je jedna mentalna i duhovna i fizička
koreografija. Svi učestvujemo i u radu na dramatizaciji, odnosno na tekstu, i u radu na telu, i u radu, bukvalno svi zajedno. Tako da to je za mene ono ultimativni utisak i zbog toga sam presrećna što mi se ovo dogodilo u ovom lepom gradu. Finansijsku podršku pružili su grad i Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje. Iskoristila bih priliku da se zahvalim gradskoj upravi Kikinda, koja je naš osnivač i koja je glavni finansijer ove predstave. Osim toga, iskoristila bih priliku da se zahvalim i Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu, koji je pomogao čitav ovaj projekat, kao i svim saradnicima koji su radili na ovoj predstavi, glumcima i zapravo svim zaposlenima u Narodnom pozorištu Kikinda. Predstava će se igrati na maloj sceni našeg pozorišta, pa bih pozvala publiku da na vreme rezerviše svoje karte za premijeru, prvu i drugu reprizu. Premijera komada Pa se vidimo u snu zakazana je za petak 10. jun u 20 sati. Prva repriza uslediće 14. juna, a druga 17. juna. Kako je broj mesta ograničen na svega 50, požurite po svoju ulaznicu. U dvorištu Narodne biblioteke Jovan Popović u četvrtak 9. juna sa početkom u 18 časova biće održana promocija knjige Sugrađanina profesora muzičkog obrazovanja Aleksandra Mitrevskog pod nazivom Muzički život Velike Kikinde kroz napise u lokalnoj štampi od 1928. do 1941. godine. Osim autora, o novoj knjizi će govoriti i recenzentkinja Tisa Jukić i Milana Bajkin. U muzičkom delu programa nastupit će sopran Lara Balaban, Boris Škapik i Emilija Sretenović, klavir i vokalna grupa Akademskog društva za negovanje muzike Gusle. Takmičari Streličarskog udruženja Apol iz Kikinde protekle nedelje nastupili su na 3D takmičenju u Bečeju u organizaciji Streličarskog kluba Bečej. Tip takmičenja bio je imitacija lova, gađanje na otvorenom sa različitih distanci i pozicija na 3D mete, modele životinja različitih veličina. U konkurenciji od oko 80 takmičara iz cele Srbije, veteran Ljubomir Zamurović osvojio je zlatnu medalju u kategoriji Dugački luk, dok se medaljom istog sjaja okitila i veteranka Snežana Zamurović i to u kategoriji Instinktivni luk. U maloj sali Centra za sport i sportsku medicinu na Košutnjaku odigrane su poslednje 4 utakmice Final Four prvenstva Srbije u sedećoj odbojci. Iako su u regularnom delu osvojili sigurno drugo mesto na tabeli, Kikinđani nisu uspeli da se domognu odličija. Prvo mesto osvojila je ekipa Borca iz Novog Sada, drugo je ekipa Banja Luke iz Beograda, treće Smeč takođe iz Beograda, dok je kikinski Feniks zauzeo četvrtu poziciju od ukupno 7 ekipa koliko se takmičilo na prvenstvu Srbije. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme i maksimalna dnevna temperatura 28 stepeni. U Srbiji u sredu promenljivo oblačno, toplo i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslove i za grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Minimalna jutarnja temperatura od 13, maksimalna dnevna do 29 stepeni. U Vojvodini u sredu promenljivo oblačno, toplo i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Pre podne duvaće pojačan jugoistočni vetar, na jugu Banata jak, posle podne u skretanju na slab do umeren severozapadni. Minimalna jutarnja temperatura od 19, maksimalna dnevna do 28 stepeni. U Kikindi u sredu pretežno sunčano, minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana.
Vremenska prognoza je bila poslednja informacija u dnevniku televizije Kikinda. Hvala na pažnji i doviđenja.